Pa sigurno gaji neke osjećanje jer je gledao na drugačiji način od ostale ukućanke. Hvali je dok drugi kako kritikuje. Prime, kako se ti osjećaš ukoliko se ovo ispostavi kao tačno? Pa užas, jer tako je bilo na početku. Zato, mislim, na početku je došlo do svađe drugi dan naše, kad je on tamo počeo s nekim pretjeranim približavanjem na kauču i to. I onda je počeo baljezgat neke gluposti i tu smo se mi posvađali. Šta ja znam, meni je to odvratno. Ako se ispostavi da je stvarno tako, onda ne znam, stvarno se trebam Ja zabrinuti. mislim, on kad popije, pokaže svoje pravo lice. Pa dobro, to sam ja odmah rekla, da. Dajte mu onda dve pivo, neka popije malo. Jer ovako nema samopouzdanja da prizna neke stvari. Priča gluposti.